Današnja emisija neće biti repriza, već vam donosimo dve čiste ekskluzive. Staza je gotova, spremna je za vožnju, danas ćete upoznati kako izgleda, kojim brzinama se stvarno vozi, koje su konfiguracije. Međutim, čeka vas i druga ekskluziva koja je možda i važnija nego ova prva, a to su izmene zakona o bezbednosti saobraćaja. Oduzimanje vozila vozačima, o čemu se tačno radi? Neke prepravke na automobilima sada će biti omogućene bez onih odobrenja. Kuda će trotineti smeti zvanično se voziti? To je bilo najškakljivije pitanje. Emisija Sat, nedelja na prvom.